Ti si političar, pandur, vojnik, plaćenik, a? Biznismen. Mislili su da su problemi za njima. Sad bar igramo na mom terenu. Nikad ti nećeš igrati na svom terenu. I da ih čeka sigurna luka. Ali najmlađi... Ja računam na tebe. Da ćeš da budeš tu za Sofiju Luku ako se meni nešto desi. Razmislit ću pre. Uvek greše najviše. Nenad ti je izgleda upao u neki problem. Brate, mali se napalio, razumeš? Neće više bude ono mali maraš, brate. Gde mi je, brate? Da me gledate, bre! Pole celo jebeno selo, nas je trojica, brate. Treba nam oružje. Miloš Biković u TV premijeri akcije reditelja Miloša Avramovića. Južni vetar 2. Ubrzanje. Nedelja, 1. januar u 21.05.